U 65. godini preminula je profesorka Mirjana Mima Minić, članica odbora društva onkoloških pacijenata u Vranju. Pamtiće je generacije učenika osnovne škole Vuk Karadžić u Vranju, gde je predavala fiziku. Bila je izuzetna profesorka, cenjena i poštovana, a znanje učenika bilo joj je na prvom mestu. Komemoracija povodom smrti profesorke Mime održana je u osnovnoj školi Vuk Karadžić, gde je bila dugogodišnji predavač. Kolegije pamte kao pre svega dobrog čoveka i dobrog pedagoga. Učenici će pamtiti kao profesorku koja je znala da ih podstakne i da im da vetar u leđa kada je potrebno. Bila je stroga, ali pravedna. Mirjana Mima Minić sahranjena je danas na Šapranačkom groblju.